I pozdrav ljudi, Đura je, dobrodošli u novi video. Evo mene opet na putu između dva pacijenta, znači od pacijenta do pacijenta i ugrbi se prilika da se snimi novi video. Ok, prošli put sam pričao o tome kako se dolazi na školovanje u Nemačku za negovatelja i za stručnog negovatelja, to jest za kao višu školu. Ovog puta želimo da pričamo o tome, rekao sam da želim da objasnim gde možemo da radimo kad završimo za negovatelja. Ok, ja kad sam završio, to jest kad sam učio za negovatelja u prvoj godini, to jest jednogodišnju kad sam završio za pomoćnika, nisam imao nemačku vozačku dozvolu jer u to vreme još nije bilo ugovora između Srbije i Nemačke, tako da nisu priznavali našu vozačku dozvolu i nisam imao opciju sem da radim u domu. U suštini, na početku samog školovanja ništa drugo nisam ni znao sem za dom, jer tamo sam išao na praksu i to je sve što sam video. Ono što je super, tokom školovanja imao sam pravo na jedan izlet u drugu ustanovu i ja sam se odlučio da to bude ambulantna nega i istog momenta sam se zaljubio u ambulantnu negu jer je skroz drugačiji koncept nego koncept nege u domu. Koja je razlika, o tome ću pričati drugi put. Ovog puta želim samo da objasnim, znači, kad završimo tu školu, gde možemo da radimo. Znači, kao prva instanca jeste, to jest prva ustanova jeste dom. Znači, u domu možete da radite kao pomoćnik i kao visoko školovan negovatelj. Zatim, tu je ambulantna nega, to je ovo što sad ja radim. Onda sledeće je bolnica, rehabilitaciona klinika, onda šta još ima, rehabilitaciona klinika, kako se zove, nega 1 na 1 ili ti intenzivna nega, onda ima nega ljudi koji nisu dovoljno umno razvijeni. To su posebne ustanove u kojima ti ljudi žive i u suštini takva ustanova je tako napravljena da pokriva sve uzraste koji su razdvojeni, znači imamo skroz mlade, srednjih godina i na kraju penzionere koji su u tim ustanovama i uglavnom u tom odseku za penzionere može da se radi. Da li sam nešto zaboravio? Mislim da nisam, mislim da su to te ustanove. Koja je razlika sada? Razlika između doma i ambulantne nege konkretno jeste da u domu imate fiksno radno vreme i čvrstu strukturu. Znači, imate odeljenje od u proseku između 30 i 36 pacijenata u zavisnosti koliko je veliko odeljenje. I na takvo odeljenje u praksi ide 3 do 4 ljudi, sve zavisno koliko je jaka ustanova, koliko želi da uštedi na radnoj snazi, to jest preko radne snage koliko želi da uštedi. Tako da uglavnom u prvoj smeni imamo 3+1, 3 čoveka koji se bave negom, znači 2 pomoćnika, jedan visoko obrazovani i jedna kuhinjska pomoćnica. To je taj 3+1 sistem. U nekim drugim ustanovama nemate pomoć u kuhinji i onda morate i vi da odrađujete taj posao. Tako da, kažem, u proseku 3 do 4 osobe se nalaze u jednoj smeni. Popodnevna smena je svedena na 2 čoveka na celo odeljenje i to je to. Noćna smena se svodi na 2 čoveka za ceo dom, to jest recimo ako 4 sprata su u pitanju, jedan čovjek na 2 sprata. Noćnu smenu sam radio samo, ja mislim, 2 puta, tako da moram priznati da je to za mene onako totalno strana teritorija, jer jednostavno nisam noćna ptica i to me uopšte ne interesuje. Tako da kod kojeg god sam poslodavca posle toga išao i bio na razgovor,
odmah sam pregovarao o tome da noćnu smenu ne želim da radim, jer jednostavno ne želim da preuzmem odgovornost za toliko ljudi, a znam dobro da ne mogu noć da izdržim dugo. Tako da, znači dom je prva stavka, sledeća stavka je ambulantna nega. Tu vam je predispozicija naravno da imate vozačku dozvolu koja je prevedena na nemački, koju sad, to jest od prošle godine možete da prevedete potpuno legalno, bez problema. Znači odete u ustanovu za te administrativne poslove za strance i predate zahtev, 30 evra košta, u roku 3 do 4 nedelja dobijete nemačku dozvolu i predate srpsku, tako da to je čas posla rešeno. Ambulantna nega, zašto ambulantna nega? Pa meni lično je mnogo bolja zbog toga što radim sam, znači prepušten sam sebi, svoje odluke donosim, ne zavisim od tima, ne zavisim od toga da li će mi neko uskočiti da mi pomogne ili ne. Putujem od pacijenta do pacijenta, što znači da nisam konstantno na jednom mestu, što je slučaj kod doma gde bukvalno pacijente gledaš non stop. Ja ovde pacijenta vidim jednom, maksimalno 2 puta dnevno, ako je neki teži slučaj, pa češće moramo da ga obiđemo. I to je sve, znači završio sam s tobom, vidimo se sutra ili prekosutra, sve zavisi kako je napisan raspored za sledeći dan. Zatim, šta se tu radi? U domu najviše radiš pranje pacijenata, hranjenje pacijenata, manje imaš posla sa ranama, manje imaš posla sa kakvim postavljanje katetera i tako. Mislim, ima i toga, radi se, ali ne toliko kao u ambulantnoj nezi. U ambulantnoj nezi mnogo više radiš rane, mnogo više radiš druge stvari kod pacijenata, nije samo ajde operi ga i teraj dalje. Dosta ljudi su još uvek sposobni sami da žive i onda si ti u suštini kao neka mala pomoć koja treba da im obaje ove antitromboza čarape ili da im prisuče pelenu ili da im, šta ja znam, namažeš leđa, kakvu terapiju da im daš, da im okačiš infuziju i tako dalje. Sledeća stavka posle ambulantne nege imamo rehabilitacionu kliniku. U rehabilitacionoj klinici u suštini radiš sve što je u domu. Jedina razlika jeste u tome što pacijenti se menjaju jako brzo. Znači dom je tako konstruiran ili koncipiran, bolje rečeno koncipiran, da ljudi dolaze i ostaju tu dok ih ne iznesu, znači do svoje smrti. U većini slučajeva. U rehabilitacijnim klinikama je taka situacija da ljudi dolaze da se oporave od nečega i idu svojim kućama. Znači imaš i mlađih ljudi, imaš kontakt sa raznim ljudima, znači cirkuliše stalno pacijenti stalno cirkulišu, što je mnogo bolje. Dalje imamo negu 1 na 1 ili ti intenzivnu negu, koja jako se odvaja od klasične nege starih i bolesnih lica, zato što ide jako puno u pravcu medicinskih delatnosti, znači pacijenti kojima je potreban kiseonik, pacijenti koji su u komi, pacijenti koji leže prikačeni na kakvim mašinama i tako dalje. Radar, evo prika, neš mene uvatiti, neš. Ovo je već drugi radar danas da se mi izbili. Pardon. I ta nega funkcioniše tako što negovatelj boravi 12 sati u prepodnevnoj smeni, znači od 6 do 6, i onda dolazi popodnevna ili druga smena od 6 uveče do 6 ujutru. Znači to su za mene lično to nije posao, zato što ja ne mogu da boravim toliko vreme na jednom mestu, pogotovo ne u tuđoj kući da budem 12 sati, da, znaš, ono tamo, nekako nije moj stil. Ne umem to i žao mi je, ali stvarno taj posao nije za mene. Ko se snalazi u tako nečemu, stvarno sjajan i ono što je jako bitno, jako je dobro plaćen. Naposledku ostalo je još da se kaže, kao negovatelj može još da se radi u ustanovi kao što je psihijatrija, gerontopsihijatrija, ili ti bolnica za umno bolne ljude. I na kraju imam ustanovu koja
koja neguje ljude koji su nedovoljno razvijeni, umno razvijeni, ili ti mentalno razvijeni, gde isto imaju gerontološko odeljenje, znači starački dom, imaju naravno i mlade i srednjih godina, ali tu uglavnom imaju negovatelji koji su posebnu školu završili, vaspitač negovatelj. Tamo sam isto bio na praksi, bio sam 4 nedelje i ono što me oduševilo jeste da imaš posla samo sa jednom osobom na dan, znači jednu osobu možeš da opereš, ako uopšte pereš, kod nekih ne pereš, nego jednostavno budeš pored njih i govoriš im šta da rade, zato što oni, nažalost, ne mogu da sprovedu iz svoje logike određene poteze. I onda ideš na kafu s njima, ideš da šetaš s njima, vodiš i na ručak, doručkuješ s njima, onda ide se na godišnji odmor sa njima, ima jako puno papirologije koju moraš da obavljaš, možeš ideš kod lekara sa njima, znači to su sve neke stavke koje ti treba da radiš kao negovatelj, što nije loše, znači nije onaj tempo kao u domu. Loša stavka kod toga jeste radno vreme, konkretno ova ustanova je imala radno vreme od pola 8 do 4, tako nešto, plus imali su noćnu smenu koja je kretala je kad je bilo to, u 18 časova, celu noć budeš tamo u ustanovi, imaš pravo da spavaš, imaš svoj krevet i reaguješ samo na zvono, ali sutra dan kad ustaneš ostaješ do 1 sat i tek posle 1 ideš kući, što je prilično naporno, pogotovo za neko ko ne može da spava u tuđem krevetu. Ja sam takva osoba, ja definitivno ne mogu da spavam u tuđem krevetu, tako da taj posao nije bio za mene. Ok, to je sve što sam imao za ovo izdanje, nadam se da je video koristan. Ako vam se dopadao video, lajkujte ga, ako imate pitanja ili komentare, molim vas, napišite mi ispod videa u komentarima, rado ću odgovoriti na svako pitanje i reagovati na svaki komentar. Na posledku, ako vam se dopada moj kanal, teme koje obrađujem, zapratite ga i to je to s moje strane. Vidimo se u sledećem videu kada pričam o platama, šta može se zaradi u Nezi i šta se preporučuje. Pozdravljam vas, vidim vas, ćao!